2019. godina je godina u kojoj će Vojska Srbije nastaviti da se oprema, nastaviti da jača, ali i posebno da vodi računa o obuci svojih pripadnika. Ne samo o obuci profesionalnih pripadnika, ne samo o obuci onih koji su na dobrovoljnom služenju vojnog roka, već i o obuci našeg rezervnog sastava. Prošlo je puno vremena od kako smo to radili u većem obimu, a pokazalo se zaista neophodnim. Ja se nadam da ćemo obuku podići na još viši nivo, a kada je u pitanju dalje opremanje, da ćemo se opremati svim onim što je već poznato našoj javnosti, ali posebno sredstvima koje sami proizvodimo, od sistema veze pa do složenih borbenih sistema. Samo ono što sami proizvedemo zapravo jeste suštinski naše, samo to ne može niko da nam uskrati, a odbrana zemlje nikada ne sme biti ostavljena na političku milost ili nemilost, već mora da bude takva da smo sami, bez obzira na svet oko sebe, u stanju da opremimo vojsku i da se branimo.